5 difuzora. 5. Ovo je ugovorno. To imamo za najskuplji model. Ide, ide. Tim Italijanima. Kupi nešto, bre, sto konja koji ti šta je, vidio sam ti neki dan voziš AP, ne? Pa jest! I to ne stavi. Ne, proći ne, ja. Jeste vidio? Jesam, s onim volanom što ima navarenu prečku tamo. Nije navaren, fabrički je to Dog Cross Junior. Aha, da, da. Baš fabrički volan, tako. To je još onaj kad si bio u komšilu kod mene. E, tako je. Sećam se. To je taj možda. Još ti buđio, ja i Bova polovina gledamo kako buđiš. Na biciklovima tamo. Još se živi, je idu lepo i sve živi. Se meni je žao što je prodao moju pičku mater. Ja jedan bi tvoj išao. Pa išao 110. I prodao sam, razvrdao sam dedi, deda ga prodao. A malo, da, ne znam, bez nije. Evo, vidite, taj Leo Vinci ZX, taj je 100-150 eura kada je ostao. Ali 5 eura cijelo za jebancije, ne vidim samo... Gledu se na te Italijane što ste... Pitanje da su radili uopšte kanale, znaš? Ne, ali drugi cilindar. Ovo je okrenute... Ne, dobro je. Ali košta je. 3 eura. Možda kupiš džokin za te pare. A ja, gde je moj? Pa vidim, gledam se malo. Hvala vam ovo dva sada, moj sinu, ne znam ga izgupu nešto. Hej, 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 cijela brate, kada si? Ja je mogao da ovako. Joj, ja si vidim, roba. Super. Kako se ti? Dobro je. Dobro.